Ja sam Sanja Obradović, doktorica i osnivač firme stomatološke ordinacije Sanja Dentist u Pirotu. 6 godina sam radila, mislim, za drugog poslodavca u drugoj privatnoj stomatološkoj ordinaciji i to što mi je dalo vetar u leđa bio je baš program HELP-a tada za koji sam, da kažem, aplicirala i dobila sam ta sredstva. Pa naravno da postoji bojazan, pogotovo kad ste i žena i majka i, mislim, sve to što ide uz prateće funkcije, ali puno mi je pomogla sva ta, sve donacije su mi puno pomogli, puno su mi značile. Ja sam aplicirala, znači, za HELP, kasnije sam proširila delatnost, razvio se posao u dobrom pravcu, pa sam zaposlila doktoricu i tu sam dobila preko nacionalne službe za zapošljavanje dodatna sredstva. Kasnije sam aplicirala, kako se posao razvijao, bila je potrebna nova oprema, pa sam preko fonda dobila deo sredstava za kupovinu novog rengen aparata. Onda je nekako umeđu vremenu išli onaj krizi i sve to, smo nekako progurali tu situaciju, jer ponovo, mislim, posao je specifičan i kad zub zaboli, jednostavno morate da rešite situaciju. Zadnje za koje sam aplicirala, to je za EU Pro Plus, program, projekat za još jednu kupovinu nabavke stolice i lasera. Mislim, samim tim što širimo delatnost, moramo i da osavremenjavamo opremu i da uvodimo nove usluge. U tom nekom pravcu razmišljam i razmišljam, znači, da dovučemo, da kažem, ove strance da sređuju zube kod nas. Tako da, za sve to je potrebna i neka donacija. Eto.